Članovi Kikinskog teatra publiku će 30. septembra obradovati premijernim izvođenjem komada Ždrelo u režiji Snežane Trišić. Probe su počele pre 6 dana, rediteljka i glumačka ekipa uvereni su da će, kao i u slučaju Nosoroga, nova saradnja proverenih saradnika biti krunisana uspehom. Žanrovski koncipirana kao groteska, predstava po tekstu Žanine Mirčevske snažan iskorak u repertoarskoj politici Narodnog pozorišta. Ždrelo je komad koji pre svega govori o fenomenu konzumerizma u savremenom dobu i koliko smo mi zapravo ogrezli u tome i šta se sve tim konzumerizmom dobija, a šta se gubi. Dakle, gubi se mnogo, to jeste pitanje od onoga šta su naše želje, šta su naše mogućnosti, gde tu leži greh, a gde leže sve one slatke, slane, sladostrasne i ostale poslastice kojima je svakodnevno teško doleti. Dakle, i koliko mi tome možemo, ne možemo, zbog čega imamo te rupe, to ždrelo koje je teško popuniti i gde, kako da kažem, gde su prapočeci te velike rupe, te jedne velike neutažive gladi koju je nemoguće zapušiti, nemoguće utoliti. Dakle, jedna, da tako kažem, pre svega naravno fiziološka, ali i duhovna glad koja nam preti kao neka velika crna rupa u kojoj ćemo na kraju sami sebe pojesti. Proverena glumačka postava pojačana je gostujućom glumicom Suzanom Lukić. Meni je pre svega jako drago što me Sneža dovela u goste u ovakvo jedno pozorište koje voli goste i koje ih rado prihvata i uzima odmah kao celinu. Kikinsko pozorište važi za jedno koloritno i jarko pozorište i mislim da svaki glumac osjeća veliku čast kad dođe ovde da gostuje i da radi sa ovim ljudima i u ovom okruženju. A evo šta o predstavi Ždrelo misle njene kolege. I da tako, tekst je vrlo zanimljiv, meni, vrlo inspirativan, ali možda za sada ovako, na samom početku mi izgleda kao nešto najkompleksnije i najteže s čim sam se u pozorištu sreo. Tako da, naravno sve ovo govorim danas kada je 6. dan od proba. Kako idemo dalje, tako ćemo osvajati sve više ovaj komad. Meni se čini da je ovo jedan od retkih komada savremenih koji ne govori samo o tome, kritikuje ili pravi analizu stanja u društvu i čovečanstvu, da tako kažem, nego govori o tome gde nas to sve može odvesti. Način na koji živimo i kako se odnosimo prema ljudima i stvarima oko nas. Tako da je zaista veliki izazov i ja mogu da procenim da je izvor znanja za ovu predstavu je Sneža, a izvor te glumačke intuicije smo mi. Prvi put se srećem sa ovakvim materijalom, da kažem, nekom tom fragmentarnom dramaturgijom, gde je mnogo, hajde da govorimo o groteske kao žanru koji je određen, ali da ćemo se time baviti, jer ovde ima mnogo materijala koje crpemo sa više izvora u samom tekstu i stilske je jako zanimljiv i uopšte taj rad ne znamo kuda će nas odvesti, jer u svakom slučaju će biti uzbudljivo, to je sigurno. Direktor Narodnog pozorišta Brane Marjanović naznačio je da je ovaj projekat prevazišao finansijske mogućnosti ove teatarske kuće, ali da je rešenje ipak nađeno, zahvaljujući razumevanju Tera Panonike. Da te podrške nije bilo, mi ne bi mogli ući ni u ovaj projekat, a čini mi se ni u projekte manje zahtevne, sa manje saradnika i tako dalje. Znači, ovo je projekat iza kojeg stoji ova kuća i lokalna samouprava, ali uz značajnu podršku kompanije Tera Panonika.